I ti meni za dete. Ja ne diram nikog ovde, neće mene... I ti meni za dete. I ti meni za dete. I ti meni za dete, mršti. Ti za dete, a snima kad puste, verovatno ćeš imati amneziju. Ostani slobodno, evo ti svi vi, svi. Šta po... Šta, pokajali ste se što ste pokrali? Ne, pokrali što sam došla ovde. Ne, moje zdravlje je preče ovde. Bila sa ološima kao što ti. Pa ti si ološ. Ti si ološ, što imaš ti malo griže savesti prema Kiji. Hoćeš da mi napraviš vađu sa Anom? Da, bole. Sa Jelenom, ti si ološ. Kaži, ukrala sam. Kaži. Ja sam ti dala pre 10 dana kad ti nije bilo dobro. Jel on uzo reč mu nisam rekla, navodno šećer mu je palo. Jelić, ako gledaš, molim te, dođi po nas večera. Jel vas grize savest? Jel vas grize savest? Molim novinare da puste.